tu neku notu, tu neku svežinu i energiju koja je bila potrebna. Sjećam se ja u finalu, ne znam, sedmi, osmi hitac pred kraj, ja i jedan devojak iz Italije, borba, bukvalno 0-3 nas deli, znači ja kopalim 10-1, a ona 10-3, ona je pobedila, a ja sam pogodila centar, znači opet nijanse tu su bitne. I on koji ustaje na tribinama jedini i navija kao da je na derbiju Partizan Zvezda i u sali se ori, sve vidi. Znači ono, ja koja ne čujem svoje misli, ne čujem šta, ono, šta treba da radim, ja volim sve to sebe da ono u pauzi podsjetim i da onda kad stanem ja sve to imam rešeno. I ja koja se okrećem, krećem se smijem kao čoveče, pa znaš ti da si došao? I ono kao bože, opet ta distraction, ono malo kao pomeranje misli sa stvari koje radiš, i ako ne mogu da verujem, i svi kreću se smeju kao gledaju ga, kao znaju, znaju svi